Nakon izbacivanja iz zadruge, Lepi Mić je započeo svoju igru istine, a od početka je krenuo žestoko. Prvo pitanje uputio Filipu Caru, a ono je glasilo: kakvi su odnosi između tebe i Mine i da li tužba njene majke stoji još na snazi? Rekao sam njoj to, da li će me ona tužiti, da li će za neke stvari koje sam izgovorio već bilo krivo, da sam ja u koži te žene, ja bih mene tužio, moja majka i sestra bi verovatno, i Mina je meni katastrofa, stvari izgovorila. Nisam pitao, niti ću pitati, a tužba mene interesuje, zanima me da imamo što bolji odnos, objasnio je car.